Čo mám ľudia nás plnou Serbian Games bíjal? Si pýtajú Kimi, kako imaš tako bele zube, saznaće to skoro. 1-2, tu sam ja! Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan novi video. Sa vama je Kimi, vaš omiljeni YouTuber. Evo, kako ste mi, šta ima na ovaj, ste dobro? Danas hoću da upoznate neko. Očko! Očko! Okej. Dođi vam, dođi. Uplašio se što sam ja krenuo video ovako. Hoću da upoznate nešto što... Dođi, dođi, dođi da te vide. Dođi, dođi. Jo, jo. Ko je to? Ko je to? Šta me ujedeš? Što me ujedeš? Upoznajte Očka. Gde si mali? Sad ću ja da moja mama objasnim otkud Očko i šta se dešava. I oni koji me prate na Instagramu već znaju. Ali, hoću da upoznate... Očka! Ko je to? Previše je sladak, znam da i vi to mislite, jel da? I previše je mali, ima tek 2-3 meseca. I vidi ga. Ko je to? Neće kad nešto čuje i iskrene oko glavu. Zbuni se. Očko je pas... Mare serije! Mini Yorki. Svi se čude otkud to i svi znate da sam ja neko uvek govorio da više volim... Možda znate, možda ne znate. Da sam ja govorio da više volim mačke od pasa. I Očko je nešto... Bukvalno je pre zanimljiv. Ne sam ovo da stanem zbog copyrighta. Malo očku, ja brate, malo idemo, opa, sun kissed, sun kissed. Jeste, znate ono kao ono kod ribe, na sunce ih obasja pa onda napišu sun kissed. Tako sam sad očku i ja. Očku? Ali si, smrdiš jebem ti. Mnogo smrdi, ali jebi ga ono, svaki ker ikad. Opa, opa! Ne smijem da puštam ovo zbog magičan cvet. Pa to je kao nije promjena muda. Ovo je prdno! Nisam majke. Prdno, Očko je prdno. Ozbiljno vam kažem prdno je, ne zezam se. Au, ja... U ruci volim... Od 100.000, da? Očko peva. Da mogu s tobom da se vozi miljama. Grumbo, i tako grumbo. Volela bi, probala. Musimo se parkiramo, napravimo krug ovdje. Simba! Ti ga izbati kroz prozor i se luftira. Ali imat ću i mačku koja će se zvati Simba. Znači to mora da se desi jer ja volim tako te divlje mačke, tigrove, lavove. I imat ću, zbog Lion Kinga ću imati 100%, obećavam vam, jednu mačku. Jedna mi je uginula, znate to već ko me prati onako pre zanimljiv pas. Samo kad se negdje, kad krene da se igra, onda ne ume da stane. Dođi, dođi, dođi. Gdje si? Skoči. Otkud on? Što ujedaš, brate, šta je baki? Mogu li da ujeda, ali ne boli. Ićka, ićka. Želao sam da vam ga pokažem. Psa. Zato što ćete ga možda viđati onako malo više u nekom trenutku. Jer sad imam psa. Iskreno, želim i dalje više mačku nego psa. Ali sam bio iz fazona, što da ne, ono... Zašto Očko? Ne znam, zato što je bio iz fazona kada sam ga video. Odmah ta gazdarica je rekla kao... Ma ovaj vam je bolji, za tog drugog, ne za Očka, kao on se više zeza, dominantniji i tako to. Ovaj je dominantniji onako, mislim ovog alfa. Ja, čim je ona to rekla, ja sam znao da je ovaj mali outsider neki i ja sam nekako bio iz sezona, ne, želim njega. I bio sam iz sezona, hoće da volio bi da bude to taj neki mali outsider, zato što, znaš, nije još ni rođen, a već je svet protiv njega, opet mu nešto, znaš, kao... Svi su nešto protiv njega, još ništa nije stigao da uradi u životu, znaš. I ja sam onda bio sad najde njega i on neko imao neke oči. Bio, ove dlačice mu padale preko oči i nešto je bio sladak, ne znam ja kada ga pogledaš onako, vidite. Zar ne liči na nekog Očka? Vidi ga, ko neka karikatura, brate. I onda sam ja bio iz fazona, samo sam ga pogledao i ja sam rekao da se zove Očko. Ali nekako se pretvorilo u Očko jer je bilo, ne znam ja, lakše da ga zoveš kao Očko. I bilo simpatičnije i zato, Očko, Očko, Očko,
Evo ga, sad barem zna svoje ime. Druge komande teško. A ono, gde treba da... Šta radiš? Gde treba da kaki, gde treba da piški, vidi ga. Jeli. Sad možete vidjeti možda kolic nije. Evo, gledajte vi kolicko je to. Evo, sad ću vam pokažem moja ruka. Vidite ovo. Ajde, a ne možda skoči. Ajde. Ajde, hrabri čovječ, jest malo sisi. Ajde, brate, pa nije toliko visoko. Mnogo je zanimljivo, brate, ono. Ali je i obaveza, zato neću samo ja da ga kao čuvam. Ono, dobro, i to i želim da vam tokom ovog videa pokažem neke scene, neke kadrove gde je... otkud ta ideja sad za kao ljubimcem. Ja i dalje volim više mačke. Ali i dalje, ono, ne možete da kažete da nije sladak. Vidite, screenshotite ovo. Razmišljao sam da mu napravimo Instagram, ali me nešto mrzi, ono, iskreno. Još to treba da vodim, malo imam svojih stvari. I nekako je baš... na neki čudan način oduzima energiju, a ono kao povežeš s njim, a samo me ujede, znači i oduzima na energiju, ali za zdravo, što se povežeš s njim i ono lepo se osjećaš, razumiješ, ne možda se osjećaš sad ono kao ne znam ja da si nešto previše bez veze, zašto skakuće oko tebe ili usamljeno i ono baš mi je simpatično, evo tu mu je piša ako nekog zanima. Rasa je mini Yorkie, ono ne razumijem se nešto naročito u rasi pasa, a treba da ima nekih papira, neke vakcinacije, neke pasoše, svašta nešto, brate, ima više papira nego ja. Ono, nenormalno, baš. Šta me ujedeš? Da mi se bacaš, evo ti, ajde, ovo ti, tu se on i ja ovako. E, tako. Nemoj da padneš, nemoj da padneš. E, tako. Čim mu daš uvo, odmah ti liže uvo. Odmah. I to gurne onako jezik uvo, ono, najgore, brate. Njuška, njuška. Slušajte sad ovo. Hoće ko? Znači da padne na lazy bag. Dođi. Čujete? Ovo je kao ASMR. Ono kao, znaš, ovo što je njuška. Idemo da šetam malo pre malo, da se on podruži, da upozna neku ribicu, znate, da se smuga s nekom, da malo radi one stvari. Ne, znaš, ja ću njega da počnem to na vreme, on ima 2,5 meseca, ali već je radio one stvari. Ja sam uzeo ovog psa samo da bi mogao da smuvam neku ribu. I tako. Eto, želeo sam da se upoznam sa Očkom. Možda se bude pojavio po nekom videu. Oni koji mi prate na Instagramu su već vidjeli par puta njega na storiju, zašto kada se vozimo, probat ću možda to i da vam snimim. Kada se vozimo, ja ga stavim bukvalno u jakni, meni u jakni ovako ovdje i on izvire ovako ovdje glavu i tako se vozimo. Prejako je baš. Znači, bukvalno ne može ništa da preskoči, još je malo, vidi, jedva. Šta je to? Zanimljivo mu od kamere ovaj mikrofon. Vidite kad ga budem pozvom. Ej! Dođi. Ej! Hoćko! Ej! Ti mali! Eto, vidjeli ste ga, još je mali i glup. Ne može ništa, sve ga se plaši, ne može ništa da preskoči. A i forez u vezi njega jeste što on valjda ne bi trebalo da će da raste više od ovoga što je porast. Bukvalno možda još malo, ali gledajte, ono, mali i toliko će i rasti, neće više. Pa smiri se malo, brate, samo skakući. Tako da, imaš ti nešto da kažeš publici, Kim iz gangu, ono? A? Nemaš ništa da kažeš? Okej. To je bilo to, ajde odjavi video i da završavamo, ono, smaraš više, smorio si sve žive, ajde reći nešto. Vi, svi pripadnici sekretara... To je bilo to, ljudi, od ovog videa, eto, upoznali ste Očka, ja se nadam da vam se svidio Očko i baš je sladak i simpatični, pišite mi šta mislite o Očku i mi se vidimo uskoro u novom videu, voli vas Kimi, ostavite jedan subscribe, idemo na tih 1 milion subscribera, ako ste došli do ovog momenta u videu, ostavite jedan like na ovaj video, hvala vam puno, uskoro se vidimo u novom videu, do tad, moj Kimi's gang. Hey.